Tomb Raider 2013 i ona stača tamo da su stali malo na svratilo na zadnje vezi. Ja sam sebi počeo snimati igricu i skonta sam da nisam upalo snimanje. Evo nas tu tačno, uve su stali baš. Ova nešto govori, tek sad skonta da smo to mi. I nije mi bilo više duže malo vremena, 5-6 dana. Pošto sam bio za vikend kući i onda internet me nešto zezu. I ubrzo ćemo izgleda napraviti green screen za facecam. Ovo ćemo 100% završiti igricu. Au. U prošloj epizodi sam malo zeznuo zvuk od... Kako se zove zvuk od... igrice. Čuo sam nešto kao duplo, kao nemam pojma. Ali međutim, mislim da se sad namjestio, nisam baš siguran, ali mislim da su u redu. Dobro, Lara, sve. Ok, krećemo. Ku, moramo ići tamo, dobro. Opa, baš se bolje igrice ponaša. Stvarno. I da, ugradio sam 4 GB rama, mislim brže i malo. Imao sam prije 4, ali sada imam 6. Mislim da je malo brže. Evo otvoreno, imamo strijele bar. Koji ste pogledali prošlu epizodu, pogledajte. Kvalitet je znači maksimalno bio što je mogao biti bolji. Malo je zvuk bio slabiji, ali nema veze. Mislim, ne moj zvuk, nego od igrice. Radila sam. Idu pičku, mata prepaljena. Shift. Idemo polako. Tole voda, jel tako? A ne, bola. Tu. Šta sam imaš penjati gore, bola. Spalat ćemo, mislim da evo da dođemo do onoga za penjanje po planinama. Tako bi. Mislim da jest. Da. To je to. Neću vas pitati znači šta se dešava u... na sredi igrice, da šta znam. Znači ćemo imati baš dosta epizoda. Oko 20-tak mislim da će biti. Razvaljivanje i... možda nas bude miš zezao u ovoj epizodi jer nešto me ne senzor nego onaj da. Laser zeza. Šta i kako, nemam pojma do čega je. Jednostavno počeo se samo se gasiti, palit, gasiti, palit. I to nije da mi ispa, nego sam et malki, sam se stolovno objesio na kabeli. Rasklapao sam ga do onim... diodice mali. Smo na istu stranu izaš. A nije ja ga, pa ja rekao. Prepa da me idu pičku mat. Aaaa! Znam, znam dođe, gdje smo stigli. Ok. Tu su naši ovi svi ljudi. Ovo je neki čovjek, ne znam nijako je, on nije naš, nego oni su ga našli, jednostavno. Ok, ok. Ovo izda noga boli. Ovo su neki kosti, neki kao... lančić neki napravljen, ali oni su mislim te ubijice ljudi, nemam pojma. I čak, evo, sam jedan spoil. Mislim da je on glavni lik igrice kojeg trebamo ubiti, mislim da je to on. Gledao sam baš onu prošlu epizodu koju je gledao, ako nije nek pogleda. Ona kad scena jedna što snimak sa broda imamo pa gledamo u kamerici. Nije nešto puno značaja, ono, nisam nijedan skontar šta smo došli, gledao sam poslije našao na YouTube, nema pojma. I onda nije nešto značaja puno. Tako da nismo ništa propustili.
Mi ćemo zaspat. Ja šta? Opa. Oni su kao negdje otišli, ne pa. Stvarno su ljudi bolje igre se ponašali. Au. Kvože smo pali. Isus. Hvala Vuk. Gdje si? Mislim da će se sredini izgledati. Kako nisam puku, jebijem ti sve. A dobro, ne, sad ću ponoviti. Sad ću. Headshot. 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 To je to, mislim da ne više niko. Tri vuka smo ubili. Lara Croft. Evo ovih naš. Reyes. A imena su uspili. Sada počinje akcija, ajde kako ćemo se tući onda. Ode gože, znači. Nje nema, međutim, ne znam, nemam pojma gdje. Aj, cepaj to mi je kace na iseć, jer mislim, ono, ili neke dijela. Dobram. Okej. Sada smo malo kod vatrice, odjednom nema kiše, kiša pala 80 sekundi i pala, mislim stala. Neću... Stvarno, neću da vam spojlim. Našli smo knjigu koja... Traži miš pala. Znači ako bude nešto zazalo, miš je to 100% ako negdje ne spomakit. Nemoj ti se sve smetan da nisam ja htio vrat, ali jebi ga. Više krivo. Dobro, ovo će nam trebati za pušku, kasnije da dogradimo. Ful, ajde ti pičku. Ok, moramo prijeći most, a znam da na mostu ima svega i svačega, tako da... ćemo se zeznuti. Evo pa sam i treba izbjegavati. Ja to ovako fino prođem i jebam se svim. Eno ono gore, žuri. Jesu počnemo u kretanje, bolno. Sad nam više niko neće ništa. Okej. Možemo preskočiti, da me nećemo. Sad neka vrata istražim, nemam pojma, neke natpise nešto. Znači, nadam se da je sve u redu sa zvukovima i tu. Možda se čak više neće čuti, ono dosta šumanja u igrici. Ne može. Ok. Šta dalje?
da se lapio. Ovdje mislim da neće niko ništa. Mislim, nisam siguran. Okej, ovdje nemam ništa. Dobra. Moram pokupiti lađavu, šta? Ovo će nam trebati za zapucavanje oružja. Šta sam gdje mi više? Moram gore ići. Trče Lara. Ovo će uvijest bala. Ko zvijet skačemo. Ovdje moramo. Tako. Jest. Ne, ja se to nećem čitat. Ko će to bolno čitat? Čekaj, ja sam trebao dole. Dobro. A možemo izvan napucavati ovo sada mogu. Trebamo rad. Aha, to je tu, morali smo dlaga rad. Pa da možemo tvoj rad, pa logično. Stvarno logika. Ok, ajmo. Otvaramo vrata, otvaramo vrata, ajde. Akcija bila protiv vukova. I koliko je treba digim sunce po ljubi. Rekao bi vam još jedan spoiler, ali si ne jedan ima dosta spoiler, ali neću da vam kažem. Bez vezi. Odaše vrata. Okej. Ti ima i ovu, wow, kako moć. Baša moć. A, evo ga. Ovo sam vidjela na početku. A, lavi će nas zarobit. I šta i jesu, gospodin. Ovaj se predal, nije se predal. E, jebik. Opet sam dario od mikrofona izbinita. Slučajno. Ej, jebi ga, sad smo ga ugasili totalno. Sad su nas uhvatili totalno. O jebote, vidi ovo. Ko je bila? U, ovo je kao neki glavni. Neki Rus? Da li poznaš moju sestru? Nemoj da se pomjeraš. E sada. Mi moramo ići ovim gore putom, ali mi nećemo gore ići nego. To bi bilo to za ovu epizodu. Ako vas vidite, ako želite još ovoga, pišite u komentare. Znam da nije nešto duže, možda nekih 20 minuta, ali jebi ga. Ja sad snimam 10 sati na večer. I sve to i bit će uskoro video i to je bilo to za ovu epizodu, bacite komentar, like i subscribe i pozdrav.